Глава 33. А Јаков подигав очи своје погледа, а то Езав иде и 400 људи с ним. И раздјели децу уз Лију и уз Рахелу и уз двије робиње. И намјести напријед робиње и њихову децу, па Лију и њезину децу за њима, а најпосље Рахелу и Јосипа. А сам прође напријед и поклони се до земље 7 пута докле дође до брата својега. А Езав притрча предањ и загрли га и падне му око врата и цјелива га и обојца се заплакаше. И Езав подигав очи, угледа жене и децу па рече, ко су ти оно? А Јаков рече, деца коју Бог милостиво дарова слузи твојему. И приступише робиње с децом својом и поклонише се. Потом приступи и Лија и деца њезина и поклонише се. А најпослије приступи Јосип и Рахела и поклонише се. А Езав рече, шта ће ти читава војска она коју сретох? А он рече, да нађем милост пред господаром својим. А Езав рече, има, брате, у мене доста, нека теби што је твоје. А Јаков рече, не, ако сам сада нашао милост пред тобом, прими дар из моје руке, јер видјех лице твоје, као да видјех лице Божије, тако си ме лијепо дочекао. Прими дар мој који ти је доведен, јер ме обилато обдарио Бог и имам свега. И навали нањ, те прими. Послије рече Езав, хајде да идемо, ići ću и ја с тобом. А Јаков му рече, зна господар мој да су ова деца нејака, и имам овака и крава доилица, па ако их устјерам један дан, погинуће ми све стадо. Неко господар мој нека иде пред слугом својим, а ја ћу полако ići колико могу деца и стока, докле дођем ка господару својему у Сеир. А Езав рече, а оно да ти оставим неколико људи што су са мном. А он рече, нашто? Дај да нађем милост пред господаром својим. И тако Езав врати се исти дан својим путем у Сеир, а Јаков отиде у Сокот и ондје начини себи кућу, а стоци својој начини стаје. Зато назва оно мјесто Сокот. Послије дође Јаков здраво у град Сихем у земљи Хананској, вратив се из Падан Арама и намјести се према граду. И купи комад земље, гдје разапе шатор свој од синова Хемора, оца Сихемова, за 100 новаца. И начини онде жртвеник и назва га Силни Бог Израјел.